Idemo do Jovana. Jovan, mislim da razgovara sa gradonačelnikom Beograda. Jovane, Zorane, dobar dan. Dobro jutro, Katarina, dobro jutro svim vašim gledalcima. Tako je, vaša ekipa nalazi se na jednom od lepših mesta u našem gradu, u Beozoo vrtu. Sa nama ovom prilikom jeste gradonačelnik Beograda, gospodin Zoran Radojičić, koga ovom prilikom želimo da pitamo u kojoj meri grad Beograd sarađuje sa Beogradskim zoološkim vrtom i koliko ovaj vrt znači gradu Beogradu. Pa, vidite da dobro sarađujemo, evo i direktor je s nama i sad smo razgovarali i o projektima koji su rađeni u prethodnom periodu i o projektima koji će se raditi u budućnosti. Ovaj zoološki vrt je osnovan 1936. godine, jedan od najstarijih i najlepših u ovom delu Evrope, tako da sigurno da je jako važan za grad Beograd. Mnogi turisti, pogotovo pre korone, su dolazili da ga obiđu, a naravno i naša deca i naši sugrađani i ljudi iz cele Srbije kad dođu u Beograd, jedno od važnih mesta koje posete je naš Beogradski zoološki vrt. Vidite da je u ovom delu godine posebno zahtevno za ove ljude koji rade ovaj posao, s obzirom da imamo životinje koje u ovim uslovima zahtevaju posebnu pažnju i zbog samih vremenskih uslova, i zbog temperature, higijene, ishrane. Oni to vredno rade, a odgovor na vaše pitanje konkretno, zoološki vrt je veoma važan za grad Beograd i jedno stvarno od lepših mesta u Beogradu i ja lično uvek uživam kad dođem ovde. Da li se pripremaju neki projekti u kojima će učestvovati grad Beograd, koje će obradovati naše građane tokom ovog proleća i leta? Pa i u prethodnom periodu su rađene prostori za životinje, pingvinarijum je završen, prostor za medvede, evo sad ovde se nalazimo baš pored prostora za slonove koji će tek biti rađen. Edukativni centar je u planu da se radi u perspektivi. O svim tim projektima još detaljnije direktor može da nam kaže, ali suština je da su investicije oko 18 miliona, uglavnom su te investicije iz njihovih sopstvenih prihoda, a grad Beograd je tu da pomogne i da zajedno sa ljudima koji vode ovo preduzeće, javno preduzeće, da ga učinemo još lepšim i još boljim. Imali smo period korone kada je bio smanjen broj posetilaca, one prve godine bio je broj posetilaca negde oko 270.000, prošle godine 380.000, nadamo se da se vratimo onom broju pre korone od 450.000 i više posetilaca, verujem da će korona proći uskoro i da ćemo ponovo imati veliki broj gostiju, turista koji dolaze u Beograd, ali i naših sugrađana koji posećuju zoološki vrt. Mnogo vam hvala, gradonačelniče. Sa nama je i upravni gospodin Srboljub Aleksić. Gospodine Srboljube, kako protiče zimska sezona u Beozoo vrtu? Pa evo, pre svega da se zahvalim gradonačelniku na poseti, da se zahvalim gradu Beogradu na podršci svih ovih godina. Kao što je rekao, znači, mi često finansiramo i te projekte i razne stvari iz sopstvenih sredstava, ali to ništa ne bi bilo moguće da nam grad nije, da kažem, dao na neki način odrešene ruke, da nas ne podržava u tome što radimo. Grad daje saglasnost, naravno, na sve naše planove i programe, tako da svakako da nam pomažu i kada nam zaškripi, oni su uvek tu. Što se tiče zimske sezone, to je sada za nas već ustaljen jedan proces. Naravno, neke životinje zahtevaju malo specifičnije uslove, malo brižniju negu u toku ovog perioda. To je nešto na što smo mi navikli već dugo godina unazad i ne predstavlja nama to nikakav problem. Tako da sve je pod kontrolom, vrt radi normalno i ja to možda i da iskoristim priliku da pozovem ljude. Ume vrt da bude i zimi izuzetno lep, naročito kada padne sneg, gde možete videti interesantne scene gde, na primjer, lav ili zebra koji baš vole onako da izađu na sneg ovi naši ovde domaći, da tako kažem. Tako da, eto, poziv svima da nas poseti u ovim zimskim mesecima, a naravno očekuju ih i svašta novo tokom godine kada počne sezona. Mnogo vam hvala što ste govorili za televiziju Happy. Mi ovom prilikom takođe pozivamo sve naše gledalce da dođu i da svrate u Beogradski zoološki vrt, jer iako je zima, ja sam siguran da se mnogo toga lepog dešava na ovom mestu. Toliko od nas za sada, mi se nešto malo kasnije javljamo sa nekog drugog mesta, sa nekom drugom temom. Ostanite uz televiziju Happy. Hvala, Jovane, najlepše.